to onako nisam očekivala, iskreno. Zato što mi se nije dešavalo toliko puta pre toga. Pozdrav, još jedan razgovor na YouTube kanalu Alesto. Jelena Čanković, reprezentativka Srbije u fudbalu, igračica Chelsea-a. Jelena, gledao sam neke tvoje snimke, ti više igraš petom nego što igraš punim stopalom. Bio je neki sažetak, petom ovamo, petom onamo, dribling ovamo. Jesi ti primetila to? Pa da, ali iskreno ja ne razmišljam toliko o tome, jednostavno tako igram i tako sam uvek igrala i za mene je fudbal zabava i igra i bez obzira što sada igram na jako visokom nivou i dalje volim da igram i da se zabavljam i da se igram fudbala. E, a kaži mi samo još jednu stvar pre nego što zahvalim naravno sponzorima. Kaži mi još jedna stvar me zanimala. Da li kada si igrala i sa dečacima, jer znam da si igrala i sa dečacima, gledao sam neke tvoje razgovore, da li im je bilo neprijatno i da li se uzdržavalo od toga da im ne proturiš kroz noge ili da ih ne omalovažiš u tom smislu? Joj, pa ne znam, mislim da jeste uvek bilo onako malo komentara kao devojčica, ne smije devojčica da me predribla. Tako da mislim da jeste uvek malo bilo toga da su se postidali ako im provacim kroz noge ili predriblom ili tako nešto. Dobro. Hvala za, naravno, pomoć Merkur X tipu, hvala Gigatronu, hvala Vernjanu na kafi. Kafa, ništa. Dobro. Dobro, posle ćemo. Hvala ti još jednom što si došla. Nekako kada si postala i kada si bila proglašena najboljom igračicom Srbije za 2021. U tim brojnim intervjuima, tad su te svi zvali, gledao sam, tu je bilo intervjua koliko god je bilo moguće, ti si rekla, želja mi je da se plasiram, imam dve želje, želja mi je da se plasiram sa reprezentacijom na neko veliko takmičenje i želja mi je da igram Ligu šampiona i možda bih volala da igram eto u Engleskoj. I ispostavilo se da dve trećine te želje se ostvarilo do sada. Da, evo, prvo da ti se zahvalim na pozivu. Meni je što se tiče reprezentacije velika želja da plasiramo to neko veliko takmičenje i da napravimo taj uspeh, jer za nas iz Srbije bi to bilo stvarno ogroman uspeh. I pa da, nekako Engleska me privlačila. Engleska je sada možda i najbolja liga na svetu. Dosta reprezentativaca iz svih država, dosta se ulaže. Eto, pogotovo nakon ovog prethodnog evropskog prvenstva je stvarno ogromna ekspanzija u Engleskoj. Tako da, eto, to je onako bila liga u kojoj sam stvarno htela da odem i eto. Letos sam potpisala za Chelsea i igram sada Ligu šampiona, polufinale još malo, tako da eto, nadam se da će ta želja osvajanja Lige šampiona da se ispuni. E, s obzirom na uvek treba investirati, reci mi, ako se bude igralo finale, mogu neke karte da se srede i to, mislim, to ono, probaćemo da, znači, eto, ajde da vidimo, ako može, ako bude bilo prilike. Vid... Koliko? Četiri. Samo četiri. vidjet ćemo, ne mogu sada da ti obećam, ali jer baš sam vidjela preki dan da je već rasprodato sve, tako da, ali ne mogu da ti obećam, ali sigurno će biti nekih karata, ali ne volim da pričamo napred jer to je ipak, imamo polufinale, tako da vidjet ćemo ako dođemo, pričat ćemo ako dođe do toga. Ali vidiš, stvar o kojoj si pričala u nekim godinama ranije, dešava se da ti ne možeš da obećaš kartu za utakmicu ženskog fudbalskog kluba. To je zaista pokazatelj kako je ženski fudbal u ekspanziji i u vezi sa tim, na finalu evropskog prvenstva, pa čak i ova Barcelonina utakmica nedavno, 90.000 ljudi, to je bilo nezamislivo do pre kratkog vremenskog perioda. Jeste, tako je. Pa mislim da je i kvalitet ženskog fudbala stvarno na visokom nivou. I interesantno je da je to stvarno u posljednjih 5 godina. Ja, na primjer, kada gledam neke utakmice od pre 5 godina i sada, to je ogromna razlika i u kvalitetu. I
Mislim da jednostavno fizički, brzina fudbala, devojke su jednostavno na mnogo višem nivou i ljudima je jednostavno zanimljivo, jer tehnički isto stvarno ima stvarno sjajnih fudbalerki, tako da jednostavno kada se gledaju te top utakmice, ja ne vidim neku ogromnu razliku između muškog i ženskog fudbala i mislim da ljudi isto to vide. Ženski fudbal je isto kvalitetan, interesantan, što se tiče svih aspekata igre, tako da eto, dosta ove godine, dosta publike dolazi da gleda, bukvalno su puni stadioni za sve te veće utakmice, tako da je stvarno sjajno, stvarno velikoj ekspanziji. Evo, i sada pre nedelju dana je opet Engleska-Brazil finalisima se zove. Da, da. Bilo je opet, ne znam, 85.000 ljudi na Wembleyu, tako da stvarno je... Stadioni su puni, tako da stvarno je ovaj veoma interesantan period za ženski fudbal. Jesi bila na utakmici? Engleska je dobila na penale, ako se ne varam. Pa nisam, bila sam u reprezentaciji, tako da, ali Engleska je dobila na penale, gledala sam. Pa isto bila sjajna utakmica, zanimljiva. Kada pominješ to sad fizičko poređenje između muškog i ženskog fudbala, ono što me zanima je da li misliš da muškarac sudija može da proceni koliko je kontakt između žena intenzivan, čvrst? Da li misliš da tu postoji neka razlika? Jesi razmišljala o tome možda nekad? Pa nisam razmišljala, ali često dobijam ta pitanja, razlika muški ženski fudbal. Po meni tu nema razlike. Možda jesu muškarci grublji, ima više žutih kartona, ima više faulova, ali mislim faul je faul. Fudbal je kontakt igra, tako da ne bih rekla da možda ima malo više grubljih faulova, ali to su opet oni faulovi za crvene kartone. Mm-hmm. Gde u ženskom fudbalu rekla bih da tih faulova, tipa klizećih sartova, ono skroz otvorenim džonom, toga nema toliko, ali ono normalnih faulova za žuti karton ima i tu nema, mm-hmm. nema tu nikakve razlike. Mislim da nema razlike ni između sudija, ali vidimo isto sad dosta ženskih sudija koje sude muške utakmice, tako da što se tiče iz te perspektive mislim da nema razlike. Znači misliš i da muškarac može da proceni, mene tu interesuje da li muškarac može da proceni koliko je kontakt bio intenzivan i da li kada igra suprotan pol i da li žena može da proceni koliko je kontakt bio intenzivan, ne pričam o agresivnosti, nego baš o kontaktu, znaš, zato što muškarac nije igrao fudbal sa ženama i, znaš, ne može u tom smislu da osjeti. To sam razmišljao, napred, to mi je palo na pamet. Pa mislim da može. Ali, možda iz mog nekog ličnog iskustva, ja bih rekla da ženske sudije više sviraju, više prekidaju igru. Sada ne znam zašto, meni je to isto interesantno. I mislim, neke situacije gde u muškom fudbalu igrač će da odreaguje, da kaže nešto sudi, neće dobiti karton, u ženskom fudbalu onog sekunda kako kažeš nešto dobije žuti karton. Stvarno? Da, to je baš onako, gde mislim da se, ja to ne volim i znam baš par igračica s kojima sam pričala, gde kada gledamo, na primjer, muške utakmice, gde oni, mislim, jednostavno, to je dosta emocija, normalno da ti odreaguješ nekada, gde mislim da ženske sudije ne dozvoljavaju nikakvu reakciju. Mm-hmm. Stephanie Frappart je jedna od najpoznatijih, ona je vodila i mečeve na svetskom prvenstvu i meni je delovalo to sve okej, okay, ne znam sad, verovatno su različiti utisci. Vidim da je večeras četvrti sudija, mi ovo snimamo malo ranije, na ovoj utakmici između Reala i Chelsea, ali reci mi za treninge, da li su oni istog intenziteta, ako si gledala muške, i istog trajanja, kao i muški treninzi, kao i iste frekventnosti tokom nedelje? Da li je tu potpuna paralela? Da, potpuna. Nema tu razlike, jer, eto, kao što sam rekla, jedina razlika je u brzini. Mm-hmm. Ali, evo, baš skoro sam našla na sajtu UEFA izveštaj gde jedna od najbržih devojaka trče, na primjer, 32 do 33 km na sat, muškarci trče koliko, 35 do 36. Tako da, eto, to je ono jedina razlika u toj brzini, ali što se tiče i možda high intensity trčanje, ali što se tiče
kilometraži i toga, mm-hmm. to je sve u principu isto, treninzi su isti, nema nikakve razlike, periodizacija treninga, mm-hmm. sve to isto, jer isti je sport. Mi, na primjer, isto sad imamo dosta utakmica, tako da skroz je, povećava se broj utakmica i u ženskom fudbalu, tako da nema, tu se ne prave nikakve razlike. Da li ti se čini da je popularnost žena sve veća i veća, možda je malo indiskretno pitanje, zbog toga što su svi vizuelni i zato što je nekako, iskreno ti kažem, ne znam da li je lepše videti, ne znam, onako... Da li me razumeš? Čekamo svi. Čekajte svi. Svi gledamo. Šta si teo da kažeš? Da li misliš da je prednost za žene što su nekako fizički privlačnije nego muškarci i da i to deluje na popularnost? Pa ne znam, iz mog ugla ne, ja ne volim kada neko, na primjer, ženski fudbal gleda samo iz tog ugla, zato što ja smatram da je stvarno kvalitet fudbala na dosta visokom nivou, mm-hmm. i da ima mnogo devojaka koje stvarno igraju kvalitetan fudbal, ali mislim, naravno, svi smo mi drugačiji, ja pretpostavljam da ima osoba koje možda gledaju fudbal, zato što je neka devojka atraktivna. Mm-hmm. Mislim da ima isto i devojaka koje možda gledaju muški fudbal, zašto je neki dečko atraktivan, tako da. Ali ne znam, mislim, iz mog ugla, ja stvarno mislim da bi ljudi trebalo da gledaju fudbal kao fudbal, jer mislim, fudbal je sport za sve i ako je neko dobar u tome što radi, mislim da zaslužuje da dobije priznanje zbog toga. A sad ovo sve, ja pretpostavljam da ima ljudi koji smatraju da ženski fudbal je možda popularan i eto zato što ga igraju devojke. Znaš, da malo možda pojasnim svoje pitanje. Izrazi, moj utisak je, ti me ispravi, da je ženski fudbal izrazito popularan u Americi, Kanadi, Švedskoj, Norveškoj i u Australiji, znaš. Nekako mi se čini da te sredine su odskočile u tom smislu i imam utisak, na primjer, da je ženska fudbalska reprezentacija Amerike, na primjer, do pre godinu dve, čak bila i popularnija nego muška fudbalska reprezentacija Amerike. Eto, to je, na primjer, nekako mi taj utisak, a ti mi reci ako grešim. Pa jeste, ali to je sad ono sve što je bilo pre 5 do 10 godina, jer, ili, na primjer, pre 10 godina Amerika je bila toliko dominantna i, na primjer, u Evropi Nemačka isto bila dominantna, gde su druge reprezentacije stvarno bile mnogo daleko. Ali sada, ja bih rekla, u Engleskoj je ženski fudbal izuzetno popularan, Španija. Tako da to u principu sve dolazi isto otprilike kao i u muškom fudbalu. E sada, to je naravno bilo u prethodnih 5 godina, kao što sam rekla, to je jednostavno ta ekspanzija toliko u prethodnih 5 godina postao popularan ženski fudbal, da mislim da se sve to menja. Skandinavija isto dosta je popularan ženski fudbal. Ja sam igrala u Švedskoj, gde je, na primjer, fudbal prvi sport za devojčice. Mm-hmm. Kod nas je, rekla bih, to možda odbojka, mm-hmm. ili rukomet, možda, ne znam, a u Švedskoj je fudbal. Tako da stvarno je dosta popularan, ali ja bih sada rekla da je Engleska, Španija, Amerika, isto u Americi je, mm-hmm. u Americi je dosta popularan ženski fudbal. To ne znam iskreno zašto. Jer ja mislim da je kod njih fudbal se vodi kao ženski sport, a američki fudbal kao muški. Sada ne znam da li možda ima veze sa tim, ali... Jer, na primjer, i do mene su stizale više informacije, na primjer, o Megan Rapinoe ili Miham. Sad zaboravit ću neka imena, nekoliko devojaka je bilo ekstremno popularno i popularnije nego... Ja sećam, na primjer, Aleksija Lalasa, na primjer, ili, ne znam, Reine ili tako nešto. Ali globalno, te devojke su bile neverovatno popularne. Znaš, zato mi je, na primjer, palo na pamet. A čujem, ti me ispravi, molim te, da li s tobom u ekipi igra Australijanka Sam Kerr, tako zove? Jeste, da. I, na primjer, čuo sam da je njen ugovor jedan od najvećih, možda i najveći u fudbalu. Ona iz Australije, zemlje koja je isto mnogo pažnje
pridaje sportu i pogotovo ženskom. I onda me to, na primjer, zanimalo kao neki, ja pokušam, znaš, izvinjuk što je i dugo pitanje, ja pokušam da tražim neki fenomen, nešto interesantno s tim u vezi. Pa ne znam, ne znam. U Americi je generalno ženski fudbal popularan. Sam Kerr, ona je isto igrala u Americi. Sad ne znam da li je to, ali to su sve sjajne igračice. Ali mislim da je Amerika, koliko sam ja čula od... Nikada nisam bila, ali imala sam sa igračice Amerikanke. Totalno je drugačiji način života. Sve je totalno drugačiji. Mislim da je jednostavno način na koji... Oni tamo, pa to vidimo i u NBA-u, kako dolaze na utakmice, ta promocija jednostavno je skroz drugačije nego u Evropi, jer mislim, mi kad bi došli na utakmicu, ne znam, obučeni u privatne stvari, da. Mislim da ne bi više bili u klubu. tako da mislim da je sve to tamo na totalno nekom drugačijem nivou, gde je sve neki show i gde su oni mnogo, mnogo na neki drugačiji način u medijima u odnosu na sve devojke u Evropi, ali i na muškarce. Tako da mislim da je možda zbog toga da su te devojke toliko popularne, ali sada ima i u Evropi devojaka koje su stvarno mnogo popularne. I, tako da sve se to menja, ali rekla bih to u nekom prethodnom periodu. Mm-hmm. Verovatno zato što oni totalno drugačije funkcionišu tamo i totalno drugačiji taj marketing. Da. Razumem te. Kada si prvi put primetila da je ženski fudbal izrazito popularan. Da li se sećaš tog momenta, tog detalja, da li po sebi ili po nekoj utakmici ili po nekoj priči? Pa rekla bih kada sam otišla u Švedsku, kada je bilo, ako se dobro sećam, to je bilo svetsko prvenstvo u Francuskoj, mislim 2018. Ne mogu sad setim tačno kad je bilo. Znam da sam bila u Švedskoj, gdje je stvarno bilo, meni je bilo sjajno da budem tamo i da vidim koliko ljudi prate reprezentaciju. To je bilo po parkovima, organizovano gledanje utakmica. I tu sam onako prvi put primetila, wow, stvarno mnogo ljudi gleda ženski fudbal reprezentaciju, svi su u dresovima. Onako bukvalno isto kao i kad igraju muške reprezentacije. Tako da to je onako bio prvi put možda da sam onako baš bila deo neke kulture gde se onako toliko prati ženski fudbal. Kada su te prvi put prepoznali na ulici, a da te to iznenadilo? Pa verovatno u Švedskoj. Mm-hmm. Da, sećam se, jednom prilikom sam išla bila sam u shopping centru i jedna devojka mi onako prišla, samo onako, mislim, zaustavila i ona kao, jao, super igraš i to. Tako da ona to onako nisam očekivala, iskreno, zato što mi se nije dešavalo toliko puta pre toga, ali da, tada je onako bilo prvi put. Sada sam negdje onako navikla, jer u Engleskoj je to mnogo, mnogo drugačije. U Engleskoj mi imamo mnogo fanova, tako da je tu negdje normalno onako da te ljudi znaju, da te prepoznaju. Tako da sad sam se navikla. Kako se čovjek navikne na dobro, vidiš? Da. Si primetili to kad? Navikla sam na to sada da me prepoznaju, kao nosim tamne naočare. Kapuljača, fantomka neka. Da. Znaš kao, u Engleskoj, hvala Bogu, u Engleskoj žuta štampa, užas. Da, užas. Dobro, tu još nisam, tako da i nadam se da neće da, biti. Da, ono, znaš, kao slikanje, danas je izašla u trenerci, kao u šopingu. Da, kod njih je to stvarno novaj drugi nivo. Da. Baš. Negde sam, u stvari, to je već opšte poznata stvar da je tebi Ronaldinho nekako bio čovek koji ti je bio interesantan, zanimljiv. Naravno, s obzirom da moja ekipa ne voli kad ja pričam o sebi, o svojim iskustvima, ćuti, priča se. Kao futbalera. Bio sam na predstavljanju Ronaldinho u Barceloni. Da, znaš, tebi. Da, bio sam tada. Sad sam ljubomorna. Da. Ali sam teo da ti kažem, tvoj odlazak u Barcelonu, i sama si rekla u jednom trenutku da je možda bio prerano, ne zbog, možda i zbog tebe,
ali je bilo odlično iskustvo, a možda i zbog toga što klub nije bio u tom trenutku na tom nivou na kojem je sada. Kako gledaš sad na to iskustvo, na taj boravak tamo i ostvarenje sna sa 18 godina? Ne znam da li znate, momci, ali devojka je s 18 godina, čekala je Barcelona, nek čeka Barcelona. 18 godina potpisuje ugovor sa Barcelonom, svaka čast na tom. Hvala. Pa sada mi je mnogo lakše i sada tek i vidim, naravno, prošlo je koliko, skoro 10 godina, sada tek i vidim koliko je to iskustvo bilo za mene. Jer ja smatram da u karijeri jednog sportiste ne može sve da ide ovako. Znači, tu mora da ima i uspona i padova i to je bila meni jedna velika škola. I to naravno u tom trenutku kada je sve to dešavalo, ja to nisam mogla tako da vidim. To je onako bilo dosta sve emotivno, teško, ali sada sam stvarno srećna što sam prošla kroz to, jer ipak na kraju to je stvarno bio moj san. I Barcelona je klub za koji ja navijam od kad sam imala 6-7 godina, Ronaldinho i samo Barcelona. Tako da ja sam s te strane i donela tu odluku. To je bilo ili Barcelona ili ništa drugo. A mislim da mi je neko rekao ono, neki drugi klub ili da prestaneš da igraš, ja ću prestaću da igram fudbal. Bukvalno ja sam toliko bila zaluđena Barcelonom. Tako da, s te strane mi je onako stvarno, donela sam odluku, ono što se kaže, iz srca. A iz druge strane, iako je, možda nije bilo ono što sam ja očekivala, ja sam toliko stvarno naučila iz toga, tako da stvarno mislim da je na kraju ispalo sjajno, jer iako možda eto, naravno da bih ja možda volila, sam cijele karijere ostala u Barceloni, igrala, ali eto, jednostavno, sada je Barcelona na tom, jednostavno, mnogo drugačijem nivou i igraju, evo, sada igramo sa njima polufinale Lige šampiona za koliko? Za dve nedelje. Tako da, oni su isto, možda jedno pre, ne znam, sa 6-7 godina uložili dosta, doveli stvarno sjajne igračice i evo, to sada su jedno od najboljih ekipa u Evropi. Tada kada sam ja bila tamo nije to bio taj nivo, ali ispunila sam svoj san i to je ono što je i dalje, što je meni najbitnije, što mogu da kažem, eto sam igrala za klub za koji navijam. Mm-hmm. Međutim, Chelsea je, na osnovu onoga što sam mogao da vidim, izrazito organizovan tim i ženska ekipa i to deluje zaista fenomenalno. Gledao sam malo sastav devojke iz čitavog sveta, ozbiljan stručni štab, brojni ljudi tu. Gde trenirate? Da li trenirate u kampu gde, u Chelsea-evom? I gde igrate utakmice? Kako to izgleda? Kako ti to deluje? Kako ti deluje Chelsea? Mislim, u ovom trenutku mislim da ste, kada mi pričamo, da je Chelsea šesti na rang listi najboljih klubova u Evropi bar. A to znači i na svetu. Pa da, Mi treniramo u sportnom centru gde su sve, u stvari, sve ekipe Chelsea i akademija i muški i ženski tim. Mi naravno imamo svoju žensku zgradu, muškarci imaju svoju zgradu, akademija svoje terene i tako sve. Tu treniramo, utakmice igramo na taj jedan manji stadion u Kingstonu, se zove mesto. To je jugozapadni London, to je manji stadion, tu igramo utakmice. Naravno, utakmice Lige šampiona igramo u Stamford Bridgeu. I stvarno Chelsea kao klub dosta ulaže u ženski fudbal. I mislim da je ono što je meni jako, jako fascinantno je koliko se bave time da su devojke drugačije od muškaraca, gde dosta ulažu, na primjer, i u ta neka istraživanja, gde fiziološki devojke su drugačije od muškaraca, gde dosta, na primjer, što se tiče tih nekih treninga i svega, to je sve napravljeno i sva ta istraživanja su napravljena na osnovu muškaraca. Mi u klubu imamo dosta ljudi koji se jednostavno bave time da mi smo devojke, drugačije sve i stvarno sam oduševljena time koliko ulažu u ženski fudbal i što se tiče promocije i stručne štabi. Bukvalno je sve na jako, jako, jako zavidnom nivou i ne znam kako je naravno u drugim klubovima, ali meni onako kad sam došla baš sam zadovoljna i onako se osjećam da je stvarno je to onako vrh neki, stvarno se osjećaš se
onako baš, baš profesionalno. Da bukvalno šta god pomisliš, imaš spremljeno, sve je tu za tebe, imaš kome da se obratiš, šta god da ti treba. Tako da stvarno sam prezadovoljna. Navijači? Imate li navijači? U kojoj meri dolaze? Imamo, naravno, zavisno si od utakmice. Kada su jače utakmice, to je naravno pun stadion. Ali ima i naravno grupa navijača koji ide na gostovanja, svuda nas prate. I oni su onako u Engleskoj generalno, ta kultura fudbala je meni fascinantna. I to je ono nešto što je, zašto sam ja možda i htjela da idem u Englesku, zato što sam čula od svih da je baš to, da izađeš na ulicu, ako kažeš da igraš za taj klub, to ljudi su toliko ludi za fudbalom. Ja ne znam da li postoji osoba koja nema klub za koji navija. Tamo je ta kultura fudbala toliko izražena da sve se svodi na to kad je utakmica, kad će da idu porodično. I tako da ima ljudi koji dolaze na svake utakmice, koji idu na gostovanja, baš dosta, dosta navijača imamo. I to je onako stvarno sjajno i onako i dosta devojčica, ali i dečaka, što je interesantno, dolazi na utakmice, hoće da gledaju, podržavaju klub, imaju idole naravno i tako da stvarno sam oduševljena tim engleskim fudbalom. Da li ti stižu zahtevi za autogram, za slike i tako dalje? Kako to izgleda? Pa da, to je normalno, posle utakmice. Jer stvarno, kao što sam i rekla, dosta ljudi dolazi, ide na gostovanja, putuje, troše svoje vreme, tako da je, mislim da je red da ih mi ispoštujemo. Tako da, uglavnom, po svake utakmice ostanemo, slikamo se, potpišemo se na dresove ili na šta već. Tako da, mislim da je to je isto deo te kulture gde ti ljudi dolaze nazad, gledaju da nas podržavaju i red je da to je nešto najmanje što mi možemo da uradimo, da u znak neke te zahvalnosti što nas podržavaju, jer oni su stvarno onako fanatici baš. Kaži mi, da li znaš gde su ti prve kopačke? Verovatno u kanti za smeće. Jel da? Davnih dana. Ne znam, nisam izlizane sačuvala. Skroz, izlizane, ne znam, verovatno. Ne, nisam sačuvala. Nemam običaj da čuvam kopačke. Posle samo jedne kopačke sam imala, koje mi je tako bilo teško kad su pukle, ali to sam već imala, ne znam, 17-18 godina. I to su onako jedine kopačke za koje sam baš bila vezana, ne znam zašto, ali... nemam običaj, nisam nešto vezana pretjerano za kopačke, ali ne volim da menjam kopačke. Zato što onako kad razgazim, onda volim da nosim kopačku dok bukvalno ne pukne. A čuvaš neke suvenire? Dresove. Dresove čuvam i to onako... To volim da čuvam. To je onako nekako i lako i poneti i svuda i kopačke onako malo teže. Ali dresove, da. A te prve koje si imala, pretpostavljam, to je bilo u periodu kad si igrala za Spartak i kada si osvojila tri titule za redom sa Spartakom i Subotici, je li tako? Da, ja sam u Spartak otišla sa 15 godina i bila sam do 18. Tako da, trofejne tri godine, tako da stvarno sjajan period i tu sam onako... Mislim da mi je to isto dosta pomoglo, ja sam iz Batajnice inače, pa odlazak u Suboticu sama da živim, tako da sam se onako navikla i možda spremila za taj odlazak u inostranstvo. Ja, reci mi kako živi devojčica s 15 godina u drugom gradu? Kako to izgleda? Mislim, pričam ti sad o nekim banalnim stvarima, kako izgleda da hraniš, da se hraniš, kako ti izgleda da odeš u prodavnicu da kupiš. Ne znam, možda to deluje banalno, ali kako se snalazi... Bolje da ne znaš. Bolje da ne znam. Bolje da ne, mama i tata da ne znam. To, bolje, ne smem da kažem, mama i tata će da gledaju. Pa nije, mi smo imali, na primjer, u restoranu ručak, večeru, mada to je bio dosta težak period, jer ja sam išla u školu, u gimnaziju tamo, bukvalno ujutru ideš u školu, ni ne stigneš mislim ne stigneš ni da jedeš na trening popodne, posle toga da učim i sve to. I mislim da kod nas to, nebitno devojčica, dečak, mislim da još taj neki isto
školski sistem nije na nivou kao u inostranstvu, gdje je deci koja se bave sportom omogućeno da imaju časove kada nemaju treninge, da imaju vremena da jedu, jer mislim da je to jako bitno za jednog sportistu, gdje je kod nas stalno, idi u školu, sad moraš da žuriš na trening, a niko te ne nauči koliko je ishrana u stvari bitna za jednog sportistu i ti onda ideš, mislim, toliko puta sam išla ili gladna na trening ili, mislim, to je nešto ono najgore što možeš da uradiš, ali ti jednostavno nemaš vremena i mislim da je kod nas kasnimo dosta za Evropom, jer kod njih je sve to ako upišeš tu sportsku školu, sve, gde mislim, svi sportisti idu. Sve je to organizovano i sve je jednostavno podređeno tome da su to sportisti i vodi se računa o tome. Isto edukuju se što se tiče tih stvari, ishrane, spavanja i tako toga. Eto, ja, na primjer, ja sam upisala sportsku gimnaziju u Beogradu, ali sam išla samo pola godine, sam onda prešla u Suboticu, ali onda nisam mogla da u Subotici išla u normalnu gimnaziju. Tako da mislim da još to kod nas, mada sada ne znam kako u sportskoj gimnaziji sada, ali dalje to imaju više razumevanja, ali dalje ti ideš normalno u školu, nije ti, nemaš ono nešto ili skraćeno ili da ti se pravi ta nastava u odnosu na tvoje treninge. Tako da mislim da tu, na primjer, evo i dalje kasnimo za Evropom, gdje mislim da je to onako i dečacima i devojčicama mnogo, mnogo bi značilo, sigurno. Subotica ti je ostalo lepom sećanju, lep grad. Jeste. Lep grad. Jeste, mislim da ima strahovit potencijal ta Subotica. Jeste, meni je Subotica onako druga kuća u Srbiji. Ja baš volim Suboticu i lep grad, mali grad, onako sve je blizu, sve onako, sve lagano, ljudi su smireni, bez stresa. Da. Tako da, ali jako, jako lep grad, stvarno. A kaži mi to za ishranu, da li jedeš slatko sada? Smeš da jedeš čokoladu, na primjer? Pa, mislim, smem, ali ne jedem. Smem, ali ne smem. Smem, ali ne... Smem, ali daj gol na utakmici i onda smem. To onda da se počastim. Da. Ne, ne jedem. Ja vodim dosta računa u ishrani, tako da... Da li je to u skladu sa onim što ti preporuča u klubu ili ti sama delimično utičeš na to? Pa to je na kraju tvoj lični izbor. Mi imamo nutricionistu koji ti da plan ishrane, a sad naravno, mislim, kad ja odem kući, ja mogu da jedem šta hoću, tako da to je opet stvar ličnog izbora. I fudbal nije sada sport gdje ljudi ono misle da ti ne smeš da pojedeš nešto. Ja znam, mene dosta ljudi koji ono nisu u sportu pa me pita pa ti ne smeš da jedeš ništa, pa mislim, to nije tako. Ja pretpostavljam biciklizam ili atletika, to je mnogo ekstremnije, ali... Nije to baš tako, ali ja baš vodim dosta računa o tome. Jer kažem, to je na kraju sve lični izbor. Možeš ti da odeš i da pojedeš šta hoćeš, ali kako će to da utiče na tvoje telo, na performans, neće sigurno dobro. Tako da meni je to dosta bitno. Jer mislim, ja sam sportista, time se bavim, od toga živim i meni jednostavno ja dosta vodim računa o tome, jer... Jednostavno želim da budem zdrava, zdravlje na prvo mesto i želim da igram fudbal što duže je moguće i mislim da je to jedini način na koji mogu da na to ja mogu da utičem i tako da naravno imam plan od nutricioniste i pridržavam ga se. Imali neki poseban proizvod ili nešto što je posebno preporučljivo raditi, jesti, konzumirati, osim vode, na primjer. Šta preporučuje, na primjer, u Chelsea-u je, jedite na dan utakmice ovo ili... Ugljeni hidrati, uglavnom, na energija. Dan utakmice. Da. Pirinač, mislim, pirinač, pasta, ovi sokovi prirodni, voće. Da. To je uglavnom za energiju najbitnije. Ali najbitnije je izbalansirana ishrana u toku nedelje, jer onda naravno na dan utakmice moraš... Ne možeš da nadoknadiš baš. Pa da, ako ne jedeš, kao nedelju dana ne jedeš, ne jedeš dobro, onda kao samo taj dan, daj kao sad ću da jedem, sad ću se hranim zdravo. Ali uglavnom da, i šta je jako bitno isto što ljudi misle da ti ne jedeš, ljudi nisu svesni koliko mi u stvari jedemo. Koliko tebi energije je potrebno, koliko ti moraš da jedeš. I onda ljudi misle ti ne jedeš kao ništa. I ja, na primjer, jedem, ja znam kad odem kući, moji roditelji, koliko jedeš, Bože.
Tako da, bitno je, mislim, hrana je jako bitna i to je onako, ali ugljeni hidrati zbog energije, to je onako najbitnije na dan utakmice. A spavanje? Šta je tu preporuka? 8 sati, 9 sati, koliko ti je potrebno, popodne, odmor? Pa šta ono, kažu 8 sati, a sad sve je to individualno. Kažu 8 sati, makar 8 sati. Što više možeš da spavaš, to je bolje. Jer san je najbitnije za oporavak. San i da budemo hidrirani. Tako da, ali kažu ono 8 sati, ja na primjer tako trudim se 8 sati jer ja ne volim baš puno da spavam. Ja mislim kad bi spavala 10-11 sati, onako baš bi bila ceo dan mrtva, ali ima ljudi koji spavaju 10 sati i to je stvarno, ja bih voljela, iskreno sam tako. Ali naravno sad se ono, ako ne spavaš dobro, treba da imaš neku ono pauzu, odmor u toku dana. Ali to je opet isto sve individualno, jer neko voli da spava duže, neko ne može, neko se budi ranije. Tako da isto se zavisi, ja znam isto, neko spava 7 sati, 6 sati i dovoljno mu je. Iako kažu da bi trebalo 8 sati, ali sad otko znam svako. Rekla bi da onako ti znaš šta je tebi najbolje, šta ti odgovara. Tako da ja se trudim tih 8 sati da spavam. Izuzimajući sezonu kada si sa drugoligaškim klubom iz, podsjeti me... Vaksio. Kada si s njim ušla u viši rang, ti si u svakoj godini, ali sa svakim klubom si osvajala titulu nacionalnog prvaka. I ono, baš je to, gledao sam malo na sajtu Chelsea, oni baš su to izdvojili kao Jelena je u svakoj sezoni, izuzimajući tu, osvajala titulu nacionalnog prvaka sa klubom. I onda ti je bilo malo, i kako se igrač koji je navikao da osvaja titule, kako se igrač na to navikava kao, sad kao ne možemo titulu ove godine ili ne borimo se za titulu. Kako to izgleda? Meni je jako onako bilo, teško, prevelika reč, ali onako kada sam prelazila tamo, klub iz druge lige, nisam onako baš bila baš preterano onako zainteresovana, ali opet ja sam tada imala 20-21 godinu. Ako je bilo šta je najbolje za mene? I jer 3 godine pre toga sam bila u Barceloni i znam kroz šta sam prošla. I onda sam bila u Mađarskoj i Mađarska mi je stvarno bila super, ali sam se onako osjećala vreme da idem da napravim sljedeći korak. I oni su na to, u Švedskoj si inače igrao od aprila do novembra i to je bio negde, jul, avgust. Da su oni mene kontaktirali i ja sam onako bila druga liga. Ali oni su već tada bili, ja ne znam koliko, 15 bodova ispred drugoplasiranog, tako su skoro već tada bili u prvoj ligi. Tako da, onako bilo je, i onda smo razmišljali, to je taj period, tih par meseci da se prilagodim, druga država, sve to nešto novo. I tako sam samo s te strane gledala, tu ću dođem da odigram par meseci u drugoj ligi, ali navići ću se, klub će ući sigurno u prvu ligu i taj plan tog kluba je bio stvarno dosta meni interesantan i stvarno su imali taj plan za prvu ligu. Sve je bilo, bila je dosta mlada ekipa, talentovana, tako da sve to meni svidao. Ja sam otputovala tamo jedan dan, onako videla se uslove, stvarno uslovi za treninge su bili sjajni i sve ono što meni treba u tom periodu, mislim da treniram dobro, da imam dobre utakmice i eto taj neki prvi period da se jednostavno prilagodim na život u Švedskoj, jer je to isto bila ogromna razlika u odnosu na Mađarsku, na Srbiju, na Španiju. Tako da onako malo mi je s te možda fudbalske strane onako bila druga liga, ali ipak i sa onoga, iz te perspektive šta je najbolje za mene, bilo je stvarno sjajna odluka. Jer sam toliko napredovala fudbalski, bila u jednoj od najboljih liga u Evropi. I onda smo mi, bukvalno to, posle 3 meseca se plasirali u prvu ligu i onda sam tu odigrala još koliko godinu i po dana u tom klubu prve ligi. Onda sam otišla u Rosengard, koji je prvak Švedske. U Malmeu si igrala, tako? Da.
Da li je Malme Zlatanov grad? Zlatan Ibrahimović? Jeste. Da li se to vidi na ulici? Da. Zlatan je tamo legenda, kad se kaže Zlatan Ibrahimović, to ono, baš su onako ponosi na njega. Mada sad je, u stvari, to je baš kad sam ja bila u Malmeu, onako bio malo problem kad je on uzao Hammarby, pa to je baš onako bilo, jer su oni ispred Malmeog stadiona postavili kao njegovu neku statuu i onda je to bilo baš problematično kad je on je kupio, ne znam, nija deo Hammarbya iz Stokholma i onda su oni rušili tu, mislim, navijači. Jer oni isto baš u Švedskoj, na primjer, imaju te velike navijačke grupe, onako ekstremni su dosta. Možda ljudi ne bi to očekivali u Skandinaviji, ali oni su onako baš imaju dosta navijača. I tako da nisam sada sigurna koliko ga vole dalje, s obzirom da je uzeo Hammarby, ali pre toga je stvarno legenda. I u Švedskoj i u Norveškoj je ženski fudbal jako popularan. Gde je popularniji? Mislim da su Šveđanke malo bolje u fudbalu ženskom, ako se ne varam. Pa da, mislim i što se tiče lige, Švedska liga u Skandinaviji najbolja. I pa da, Švedska, Norveška, Danska isto, Danska isto jako dobra, ali rekla bih u Švedskoj možda one su najbolje plasirane, ali i Danske i Norveške imaju igračice koje igraju u najboljim klubovima, isto tako i Šveđanke, tako da... Ali rekla bih da je švedska reprezentacija možda trenutno najbolja. Da li osjećaš pritisak kao stranac da pružiš više nego domaće igračice? I ti lično, i da li ga osjećaš sa strane? Pa ne. Ja ne osjećam zato što trudim se da ne razmišljam na taj način, iako je to možda negdje činjenica da se očekuje od tebe kao stranca, pružiš više, ali rekla bih sada u Chelsea ne, jer mislim imamo 70% ekipe su stranci, tako da to je malo onda i drugačije nekako, jer mislim većina su stranci. Ali uvek ima toga negde, na primjer, rekla bih da sam to više negde osjećala u možda manjim klubovima, gde si jedini stranac ili ima 2-3 stranca. E tu je onda onako malo, možeš više da osjetiš to, da imaš pritisak, da ako se odigra utakmica loše, oni nisu igrali dobro jer se od tebe očekuje, ali u Švedskoj i u Engleskoj ne, zato što ima dosta stranaca. Koja je najbolja igračica na svetu trenutno, po tvojom mišljenju? Po mom mišljenju, pa zvanično Aleksija Puteljas, ona je sada povređena već skoro godinu dana, tako da ima stvarno dosta igračica. Ja, na primjer, ja ću izvojiti igračicu koju ja volim da gledam, to je Aitana Bonmati iz Barcelone. Onako nju baš volim da gledam, mislim da je sjajan igrač, ali to je sad isto dosta subjektivno, koje ne... Zavisi, ja volim, na primjer, vezne igrače, tako da ja to gledam. A sada, ko je najbolji, ne znam. Sam Kerr, na primjer, ona je isto stvarno sjajan špic, sjajan igrač. Tako da ima stvarno par igračica onako koje su sjajne. Ali ne znam, ne razmišljam je na taj način. Evo sad idem me pitaš, nebitno za bilo koji sport, ili za muški fudbal, ne. Ja mogu da kažem ko je meni, koga volim da gledam, ali ko je sad najbolji igrač, ne znam. A kada govoriš o veznim igračima, da li je, sad pitanje zbog koje ću biti kritikovan, da li je teže napraviti asistenciju ili dati gol? Dati gol. Iako ja, na primjer, više volim da asistiram, ali mislim da su, jednostavno zato što su ti igrači mnogo retki, te devetke, to je jako, jako teško naći. U muškom i u ženskom fudbalu, evo trenutno, mislim da je to pozicija koja svakom klubu treba ta devetka. Sada šta je, mislim da je to teže zato što mislim da jednostavno, mislim, manje takvih igrača, nema sad puno ni takvih ono kreativnih veznih igrača, ali jednostavno mislim da je to eto čisto iz te neke perspektive gde je sada to dosta traženo i mislim da nema tih nekih klasičnih devetki, ono golgetera. I rekla bih čisto zato da je teže, mislim da je možda teže pronaći
teže pronaći onako klasičnog golgetera i devetku. I to uvek svi kažu. Uvek je to, zbog toga se igra fudbal, zbog golova i to je kao uvek teže. A tih pet asistencija što si imala protiv Bosne i Hercegovine, svi su pisali o tome. Čak nisu pisali, jedna devojka je dala tri gola na toj utakmici. Podsjeti me. Tijana Filipović. Da, Tijana je dala tri gola. Više se pričalo o tvojih pet asistencija nego o Tijanina tri gola. Mislim, nije u redu. Pa nije. Mislim da je, da je ljudi ono pišu šta im je interesantno. Vjerojatno je neobično baš pet asistencija onako i pogotovo što je bilo u ovaj prvom poluvremenu. Da. I Tijana je dala tri gola u prvom poluvremenu, tako da, ali to je, mislim, naravno ja volim da asistiram i eto, volim i da dajem golove, naravno, ali mislim da je, meni je generalno bitno da ekipa pobeđuje, ja volim da pobeđujem, da igram dobro i da mogu da pomognem ekipi. Eto, naravno sam zadovoljna jer nije baš ono svaki dan da asistiram pet golova na jednoj utakmici, tako da, zadovoljna sam, ali eto, najbitnije je da smo pobedili tu utakmicu i postavljeg utakmicu sa Južnom Afrikom, tako da. Da li ti, i u kojoj meri ti je prednost što igraš levom nogom? Ne znam, svi kažu obično su da su igrači koji igraju levom nogom talentovaniji ili... Ne znam, ja igram levom nogom, tako da je meni to normalno, prirodno mi je, ne razmišljam o tome, mada znam da dosta ljudi onako više voli levonoge igrače. Sada, da li mi je prednost, ne znam. Mislim, ne verujem, sada bi bila neka razlika i da igram, da imam ovakvu tehniku i sa desnom nogom. Mislim da to ne bi, da je nebitno, mislim da je više do toga kakvu tehniku u stvari imaš, ali znam da ljudi onako više... Verovatno isto zato što je ređe, isto kao što sam rekla za ove devetke, na primer, mnogo je retko levonogi igrači, tako da generalno ljudi vole levonogi igrača. A htio sam te pitam, vidim da nosiš prsten taj crni, ali to ima neko značenje ili... Pa da, ovo baš prati spavanje. Stvarno? Da. tako da znam koliko sam spavala svaku noć. Tako da, uglavnom zbog toga, zbog oporavka. Jer, mislim, meni je najbitniji to kako se ja osjećam. Kad se probudim ujutro, znam kako se osjećam. Znam kako sam spavala, ne treba mi baš prsten da mi kaže, ali ja volim da pratim te stvari, čisto volim da vodim računa o tome, tako da mi je super kao mogu jutro se probudim da vidim koliko sam spavala, koliko je bilo, koliko sati i sve to. Tako da čisto zbog oporavka, onako, čisto znam. A brojanicu, vidim nosiš i brojanicu na ruci? Da, brojanicu uvek sam, od, ja mislim, 6-7 godine, mislim, tad sećam sam imala, tako da... Sam uvek nosila brojanicu i to mi je to, ne znam, od uvek sam nosila brojanicu, pa da i dalje. Ima li još neka stvar koja je tipična za tebe, a koja je, mislim, nije toliko poznata, da, na primjer, određenom nogom kročiš na teren, da nešto radiš, da, mislim, ne moraš da otkrivaš ako je to nešto sasvim tvoje, ali ako je nešto poznato... Ne. Ne, pa ja pretpostavljam da devojke koje igraju sa mnom bi sad uživale da čuju ovo, pošto ja stvarno imam dosta rituala. I, stvarno? Da, tako da svi onako... Svi, zato što ja volim da imam strukturu i volim da sve bude onako sve na vreme, sve da bude onako sređeno i ne znam ja. Tako ja baš imam dosta stvari. Uvek, na primjer, obuvam prvo čarapu na levu nogu štucnu, levu kopačku, na primjer, samo jedna od stvari. Stvarno, za mene dan kad je utakmica, to je onako poseban dan i onda sve radim isto, ali nije sad, ja nisam onako, mislim, nisam sad, eto, ko što sam ti rekla, ljudi koji me znaju bi misle da onako, ako se to tako, ako ja to tako ne uradim, da ne znam ja šta će se desiti. Ja ne verujem, nisam ja sujeverna, ja mislim, sad ću ja da igram lošije, zato što mislim, to ne verujem u to, nego ovo mi je čisto... Ne znam, čisto uvek radim isto. Utakmica je poseban, kad je utakmica, to je poseban dan za mene. I onda uvek imam istu pripremu, trudim se da jedem, naravno kad igram u gostima, da negde onda je malo
teže, ali uvek jedem istu hranu, sve isto radim, bukvalno ceo dan. Ovaj mi je isti, ne znam, imam milion stvari, ovaj. Ali rekla bih ovaj šta je svima, na primjer, najsmešnije, uvek mažem bebi ulje na ruke, noge, to na primjer preko što izađem na zagrevanje uvek, ovaj, ta neka ulja za sportska, ne znam ni ja šta sve, to je svima, rekla bih, oko najsmešnije. Rekla bih pogotovo u reprezentaciji, jer dešava se kod nas onako dosta puta, ja volim da je sve na vreme, na primjer, ako nas je dosta puta, može za 5 minuta ili 5 minuta ranije. A ja, ne može 5 minuta ranije, ako je u 1, onda je u, znači, 1, ne može u 5 do 1. I ovaj, tako da se dosta puta u reprezentaciji šalimo na tu temu, gde su ono svi, daj recite Jeleni, ono, da ne bude problema posle. Ali ovaj, zato što ja, ako je 2 minuta ranije se izlazi, ne može, znači moram da znam kad se izlazi za grevanje u sekundu, bukvalno. Jesi tako bila od malena, od uvek? Ili si to negde naučila umeđu vremenu? Pa ne bih, ne znam, mislim, uvek sam ja bila disciplinovana i to, ali mislim da što sam starija, sve više i više se dešava. Ovaj, jer vidim, ovaj, onako, treba mi struktura neka, volim isto, generalno u životu volim da onako znam gde idem, šta idem, da imam isplaniran dan, da... Ja sam, ovaj, verovatno mi je zato Skandinavija dosta, ovaj, odgovarala za život, jer onako nam kod nas, na primjer, kod nas ljudi to onako ne vole, dosta su fleksibilni. U Engleskoj su isto ljudi dosta ovako fleksibilni. A ja volim ono da znam, ok, sutra idem tu i tu, toliko i toliko, ja ono veče, dan ranije, ja pravim plan, kakav mi je plan za sutra. Ovaj, tako da... A praviš li planove za neki budući period, ne znam, za... 6 meseci, godinu dana, ili šta će se desiti, desiti će se, pa ćeš tamo napred, promenit ćeš klub tamo kad dođeš. Pa dobro, što se tiče toga, fudbal je takav da nikad ne znaš, nikad ovaj, ne znaš šta će se desiti. Možda sam zato onako letos, na primjer, se sve ovo sa Chelsea mi izdešavalo brzo. Ovaj, na primjer, oni su, mislim, mi su bili u kontaktu još negde od juna meseca, ali... Ja sam, ovaj, u Švedskoj je sezona trajala, mislim, čak negde do jula. Onda je bilo to evropsko prvenstvo gde se je išla na odmor. Ja kad sam na odmoru, ono, nema razmišljanja o fudbalu. Ovaj, onda onako, bilo je tu još par klubova i ja nisam jednostavno donela odluku gde želim da idem. Ovaj, tako da je onda, bukvalno, kad sam odlučila, to se izdešavalo 3 dana, jer i onda je bio problem zbog lekarskoj, ja sam zbog vize. Morala sam da idem u Francusku da izvadim vizu. Potom neku hitnu postupku da bi mogla da odem, da odradim lekarski uopšte. I tu se onako nisam baš najbolje snašla, ovaj, jer je to sve bilo tako, ideš vamo, ideš bez ikakvog plana. Ovaj. Ja sam bukvalno sela u avion i idem za Francusku i kao čekat ćete neko na aerodromu ko će da ti pomogne. Ono. E, to je situacija gde se ja ne snalazim dobro, jer ja sad idem negde, neka osoba koju nikad nisam videla u životu će da me sačeka. Ovaj, i tu sam ja onako nisam baš najbolje snašla, ovaj, tako da je taj prvi period bio onako baš haotičan za mene. Ovaj. Verujem da sam malo drugačija, da sam malo fleksibilnija, bilo bi mi mnogo lakše. Imam još jedno pitanje koje je malo možda indiskretno. Kako na osnovu iskustva tvojih koleginica, žena koje su igrale fudbal, a bavili su se sportom ili se bavi dalje sportom, u kojoj meri je vama teže zbog porodice? Razmišljamo o planiranju porodice i tako je. Da li devojke razmišljaju o tome? Koliko im je to teško? Koliko to možda bude prepreka? Da li nailaze na razumevanje, ne pričam samo o tebi, u tvom slučaju, da li im nailaze na razumevanje bukvalno partnera, jer možda neko ima drugačije potrebe, osjećaje, želje, planove? Mislim da je to veliki problem u ženskom sportu generalno i o tome se dosta priča sad u poslije vreme, pogotovo u fudbalu, jer ima par devojaka koje su zatrudnele, dobile dete i vratile se i ponovo igraju i gde u prethodnom nekom periodu dosta klubova i nije ni klubova imalo, klubovi nisu imali razumevanje za to. Gde se prejedno, ne znam, možda 10 godina, ako se dobro sećam, nisam sigurna 100%, ali gde je bukvalno jedan klub raskinu ugovor sa devojkom zato što je zatrudnela. I onda se ovaj, dosta pričalo o tome. I mislim da je to isto problem, da dosta javaka ima problem, jer isto, okej,
ti ćeš da imaš dete, ali ti moraš, mislim, moraš da vodiš računa o detetu, a naravno, mislim, moraš i da spavaš i da vodiš računa, jer sport je dosta specifičan. Mislim, mi vidimo žene koje rade pa ne idu na posao, ti ne možeš da dođeš, kaže, ja neću igram utakmicu danas, zato što dete mi nije dobro spavalo. Ali ja evo igram u Chelsea-u sa jednom devojkom koja ima sina, on ima, ja ne znam, pola godine možda. I ja stvarno njoj svaka čast. I zato kažem, Chelsea kao klub, na primjer, tu dosta pomaže, on ima babysitterku koja naravno kada su utakmice sa detetom. I mislim da je sada lakše, ali još to daleko od toga da će svaka devojka odlučiti na to. Ja ću da zatrudnim, pa ću da nastavim da igram fudbal. Jer mnogo je teško, jer baviš se sportom određeni period. I mislim, prvenstveno igraš fudbal ili bilo koji drugi sport zato što voliš. Svi smo mi počeli da igramo, da se bavimo sportom zato što volimo. I onda ti treba da propustiš jednu godinu, godinu i po dana. I onda je pitanje isto da li će klub produžiti ugovor s tobom, da li ćeš se vratiti u tu formu. I mislim da dosta devojaka ima problem sa tim, ali mislim da je bitno sad i što se priča o tome dosta, jer je baš pre godinu dana jedna devojka tužila Lyon, koji je inače prošlogodišnji prvak Evrope, i gde je ona dobila tu tužbu i gde su morali, gde, ne znam, ona je otišla, zatrudnela je i otišla je na Island zato što su joj rekli sve okej, onda nisu plaćali i sada to je ona njena strana priča, ona je dobila tu tužbu gde bukvalno nisu je plaćali, ona nije znala šta se dešava, gde, mislim, oni moraju, jer FIFA je pre par godina napravila taj neki ugovor sa klubovima gde klubovi moraju da plaćaju devojke kada zatrudne. I ide to u nekom određenom, u dobrom pravcu, ali je, mislim da je još uvek veliki rizik. Evo, ako ja sada gledam, okej, ja ću da, na primjer, zatrudniš, to je godinu i po dana, okej, tebe će klub plaćati, ali posle toga šta ako se ne vratiš u tu formu? Da li ćeš moći da nađeš klub, neki drugi? Mislim da tu još uvek onako je veliki rizik i problem gde muškarci nemaju taj problem. Ali to je jednostavno tako. Mislim da je jako bitno što ima dosta devojaka i u drugim sportovima koje se vrate na taj top nivo i stvarno igraju, ali igraju sjajno, ali evo, vidim tu devojku, ona stvarno onako, dođe nekad onako ujutru, svi vide da nije spavala celu noć, i zašto? Zato što beba nije spavala, ali sad je opet to isto ono pitanje šta želiš, šta ti je bitno. Tako da, mislim da je to opet sve individualno, je definitivno je problem za devojke koje bi se možda koje bi se odlučile, mislim, problem sad isto, ali isto je bitno da postoje devojke da sad evo, devojke mogu da vidu moguće, ona igra, na primjer, u Chelsea-u, ima dete od pola godine, evo igra polufinale Lige šampiona, igra stvarno na vrhunskom nivou. Tako da mislim da je to dobro što je jednostavno, ulaganja su mnogo velika i sada tu postoje ljudi koji se bukvalno bave samo time. Ona je imala, na primjer, trenera koji samo bavi njom i bavi time. Mislim, ne razumem se, ne razumem se konkretno šta, ali ima eksperta koji samo sa njom radio šta sme, šta ne sme, tako da se brže devojke vraćaju. Tako da mislim da je to bitno, da su mnogo, mnogo veće ulaganja sada i sigurno će u narednih par godina to ja se nadam, jer bitno je za razvoj i fudbala i drugih sportova. Jako je bitno devojkama omogućiti to. I reci mi samo reprezentacija. Znam da imate taj san, tu potrebu, tu želju da igrate na nekom velikom takmičenju. Počinje Liga nacija sada i za žene. I reci mi kako ti djeluje reprezentacija? Ima li talentovanih devojčica? Ima li tu nekih devojaka koje dolaze? Kako ti to izgleda sada u savezu? Video sam da nosite istu opremu, što je, mislim, jako lepo trenirati u istom kampu gde trenira A tim, gde trenira ostale selekcije, firmirana oprema, deluje to dobro. Počeli su malo i mediji više da prate, prenose se utakmice, mislim da je bila na areni utakmica reprezentacije, prijateljska, što je isto lepa stvar. Kako ti sad to deluje? Znam
jelna, svestan sam koliko to ima problema, ne samo u ženskom, generalno u fudbalu kod nas, ali da li si optimista i ako je pomak, koliki je u odnosu na neki prethodni period? Definitivno ima pomaka u odnosu na neki prethodni period. E sad, to je isto ono uvek priča, sad ali. Mm-hmm. I ja isto razumem da je nekad i ljudima ono, mislim i fudbal generalno u Srbiji je, i muški fudbal je mnogo daleko od muškog fudbala u Evropi. I onda znam da je onako malo specifična tema, ali mislim da je ova generacija sada što je u A selekciji, ova generacija devojaka stvarno sjajna i mislim da imamo baš dobru ekipu. I evo sad je ta Liga nacija i onda kvalifikacije, mislim da je nama mnogo lakše, nadam se da će biti mnogo lakše da se kvalifikujemo na to evropsko prvenstvo, jer mi smo u toj grupi B, onda ako se plasiramo u grupu A, u tim kvalifikacijama i ako budemo treći, četvrti, treba da igramo sa ovima iz grupe C, tako da je to definitivno mnogo lakše nego kad su bile ove obične kvalifikacije. Mislim da Tu nam je fokus. Nažalost, kod nas niko neće da uloži u tebe da bi dobio rezultat, nego svi očekuju prvo rezultat, pa će onda da ulože. Nažalost je to tako, ali to je tako u svakom sportu. Ide to na bolje, ali mislim da je ono što ljudi ne razumije da se mi bukvalno borimo za neke osnovne stvari. Borimo se za to jednostavno neko poštovanje, jer ja sam profesionalni sportista i ja očekujem da ljudi, makar u toj nekoj komunikaciji, da priča sa tobom, sa nekim određenim poštovanjem, isto kao što ću ja da pričam sa bilo kim, sa poštovanjem, a ne da, ne znam ja, ti se baviš ženskim fudbalom. Mislim, ja se bavim fudbalom na profesionalnom nivou, tako da ja sam pre svega osoba. Prvo treba da imamo to neko poštovanje. I mislim da ljudi nisu svesni kakve mi stvari, zašto se mi borimo u stvari. I ide to na bolje, naravno, i treniramo u sportnom centru, ali ima tu mnogo problema, ali ajde, nećemo sada o tome, jer Nadam se da ćemo uspeti da ostvarimo taj plasman na to evropsko prvenstvo i mislim da je to ono što će definitivno pomoći tim nekim narednim generacijama, jer to je mislim, ja imam 27 godina sada i imam... Sa tom ishranom i tim spavanjem ima ti da igraš i ha-ha. Da, ali mislim da je isto bitno. I prsteno. I prsteno. ali isto je bitno da ono kroz šta sam ja prošla i devojke koje sada u reprezentaciji, da u neke naredne generacije ne prolaze kroz to gde mi tražimo bukvalno osnovne stvari. I to je ono za šta se mi borimo i mislim da je ova generacija toliko talentovana da stvarno bi taj plasman na evropsko prvenstvo doprineo definitivno i popularizaciji ženskog fudbala u Srbiji. Jer eto, pre godinu dana tačno smo pobedili Nemačku i to je bilo tako u medijima, ali to je ono 2-3 dana i onda ništa. Tako da mislim da bi taj neki plasman, to veliko takmičenje, možda definitivno bilo mnogo više u medijima i da bi jednostavno na taj neki način uspeli da se izborimo za te neke stvari, za te neke stvari koje definitivno zaslužujemo. Hvala ti mnogo na razgovoru. Trudio sam se da ti ne postavljam pitanja kako si počela, tata te odveo, žongliranje, Partizan, ovo, ono i tako dalje, nego sam hteo malo, eto, nadam se da mi ne zameraju ni gledaoci ni ti, nadam se da smo malo otkrili koliko je izazovno baviti se generalno profesionalnom sportom za žene pogotovo, a fudbal takođe, tako da eto, čini mi se da smo malo zagrebali. Bilo bi jako, jako lepo da napravite te rezultate. Opet, ja sam to već jednom rekao, malo više navijam za tvoje uspehe u reprezentaciji nego u klubu, ne zameri mi. Naravno. Tako da, ali ono, baš mi je drago za Chelsea da... John Terry vam je predsjednik ženskog kluba, koju negdje sam pročitao, ne znam da li je to istina, ali tako piše da... Pa nije, on je u klubu, ne znam, on je sad, ja mislim da li je trener u akademiji ili tako nešto, ali mislim da njegova ćerka igra u,
u akademiji, mislim, ona je mlađa, verovatno, tako da... Ovaj, u principu imamo isto glasnika i sve to isto, tako da... Da, da, da. Ovaj, i eto, želim ti dug boravak u Chelsea-u, mislim da je to ekipa budućnosti, ono, klub budućnosti, bar na osnovu ovoga što si pričala i u Engleskoj, izgleda se tamo razvijaju. I možda jednog dana ta Amerika isto možda ne bi bila loša negde. Možda nije loša ideja. Vidjet ćemo. I hvala ti na pozivu ponovo i drago mi je da smo... Hvala ti, hvala ti mnogo, mnogo sreće. Bio je to još jedan razgovor, naravno, hvala Vernjanu, hvala Gigatronu, hvala naravno Merkur X Tipu na podršci. Malo više pratite kanal i malo je veći broj pregleda, malo smo i mi postali aktivniji, hvala vam na tome i ima zanimljivosti raznih, tako da eto, hvala još jednom i do sledeće prilike, pozdrav. Ćao!